bitki stihova i rime. Da mu kliču, oni sa minusom mozga. Što pištoljem iskazuju svoja osjećanja. Nije hteo, ni da radi preko veze. I tamo krete i nesni shodljivo da gleda. Pa da mu kažu, pozdravi tatu. Do pope neće, do ponostela. On je do... Čuli ste za mene, dva put sam bio na televiziji. Jednom prepodne, jednom uvečer. Nekoliko puta na radiju, jednom u novinama i tako. Prođem pored vas u gradu. On je doktor pop i sluša punk rock. Kod glasne muzike tu je gotov. On je doktor pop i sluša punk rock. Različite grupe slušalaca se vezuju za različite stvari. Milicajci znaju taste rap. Možda ne sećaju se kad kažeš taste rap. Ko zna šta je to, neki stranci. A kad kažeš Wartburg limuzino, pa to kao znam Wartburg limuzino. Carinici nas opet pamte po nekim drugim pesmama. Starija publika ima svoje favorite od ranije, a nova, nove, nove. Da si samo, da si samo, da... A te isti kad pišete pesme, da li postavljate pitanje ili dajete odgovore na možda da li neki trenutak? Mislim da se redovno postavlja pitanje, gotovo uvek. A u dobrom delu slučajeva se daje i odgovor. E sad, često taj odgovor nije vidljiv na prvo gledanje ili slušanje, kako gledaš na stvari ili slušaš, ali ako čovjek nije težak bolid, shvatit će to vrlo brzo, a ako jeste, gnjavimo ga time više puta, pa shvatit će, mora shvatiti. Ep, hvala vam, budite dobri. Prvaci sve. Ja sam doktor, popi, sluša, pa to,